I dobar dan, veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jedan sponzorisani video. Do sada smo na kanalu uglavnom testirali navigacije za motocikle, ali danas imam da vam predstavim nešto novo, a to je univerzalna navigacija za automobil. Ovoga puta sponzor današnjeg videa, testa i recenzije je kompanija Lampto i sa njima sam se dogovorio da mi pošalju univerzalnu navigaciju za automobile. To ovako izgleda. Ova navigacija je prilagođena za svaki automobil i danas ćemo testirati da vidimo sve njene funkcije i mane i njene prednosti i vidjet ćete sve što treba da znate da li ova navigacija odgovara vama i za vaš auto. Znači, ajde prvo da otpakujemo i da vidimo šta se sve to nalazi u ovoj kutiji, da vidimo kako izgleda taj navigacioni uređaj. Znači, ovako mi je stigla kutija, sve je to lepo upakovano, smart screen, pa ajde da vidimo šta se sve to krije unutra, da je otvorimo. Evo, u ovoj kesici se verovatno nalazi taj ekran od čak 9 inč, zaista je veliki. Aha, vidi, pozadi ima i kameru i ovo je neki držač, nosač postolje. Ajde vidimo dalje šta sve ima u kutiji. Aha, evo ga još jedan nosač, ovo je verovatno da može da se prikači na šoferku, na vetrobransko staklo i onda se ovo ovde prikači i tako može da stoji. Dobro, znači za sad već ima dva načina kačenja. Ovo je još jedna kamera, znači ima i zadnju kameru, to ćemo da vidimo kako se to ugrađuje pozadi. Dobili smo i kablove za struju, znači ide na upaljač, čak ima i dodatni USB da možete puniti telefon, a inače i ovaj punjač ima FM transmiter, tako da muzika može da se sluša i preko njega. To ćemo pokazati kasnije da vidimo kako se to povezuje. Jedan mali AUX kabel, alat i još jedna nalepnica za pričvršćivanje na kontrolnu tablu. Ovo je alat, ova mala plastika kao mali pajserčić za provlačenje ovih kablova. I na kraju imamo uputstvo za upotrebu na više jezika, to ćemo kasnije pročitati, pa ćemo vidjeti kako se to ugrađuje. E sad, kad smo vidjeli šta se sve krije u kutiji, ajde da probamo i da ugradimo u auto to. Pa, hajde da vidimo kako bi ovo izgledalo, kako ovo stoji u autu. Znači evo, ovako bi to otprilike trebalo da stoji u autu, ali pošto ja u mom autu već imam multimediju original koja sve to može da koristi i navigacije i YouTube i muziku preko Bluetootha, glupo bi bilo da ugrađujem još jednu, tako da je ovo navigacija idealna za neki stariji auto koji već nema fabričku multimediju. I mi zato imamo u dvorištu još jedan auto, to je od moje ćerke Audi, evo ga ovde, pa ćemo sada probati u njega to da ugradimo. Ajde da vidimo kako bi to izgledalo ovde. Znači, ona ima fabrički radio, nema nikakvu multimediju. Čekaj da imamo ovo da skinemo, to je neki držač za telefon. Evo da skinemo ovaj držač za telefon. Pa da vidimo kako bi ovo izgledalo. To bi trebalo ovako nekako da stoji, a? Biće dobro to, može to malo da se okrene kao vozač ili ravno. Ovako nekako da stoji. Ajde sad ću da zovem Milicu, moju ćerku, da mi ona pomogne da vidimo da ona to malo uči kako se to ugrađuje. Pa ako može ona da ugradi, onda sigurno nije teško, moći ćete i vi to da ugradite. I evo je, dolazi Milica. Dobar dan. Zdravo svima. Gledaj šta ti tata kupio. Bože, ja se vezujem. Šta se vezuješ, ne putujemo nigde. Bi znala ti ovo da ugradiš? Znala. Ajde da vidimo kako to ide. Otvori prvo, ovo ti je punjač, ajde prvo izvadi punjač iz kesice. Njega i ovdje. Ajde u upaljač. Ili ima struje i kad nema kontakt? Izgleda da ima, dobro. Trebalo bi ga povezati sa monitorom. Tako je, sa monitorom, samo vidi s koje Ali strane se moramo ubaci. sad. To ćemo posle, prvo da upalimo da vidimo kako to radi uopšte. Može, slobodno, nije još prikačeno ništa. Evo ga ovde s ove strane, USB-C. Tu ga uključi, dobro, vrati ga do kraja. Ajde, opa, već se pali. Skini taj ekran, to je ono što je satisfying. Ajde. Wow. Dobro. Zalepit ćemo ga negde drugde. Joj. Nemoj na kineski. Engleski. Ajde imamo prvo stisni to engleski. Oh my god. Ajde puti ga, će da stoji to tu? Pa nismo sa njim što neće stoji. Kako je malo predstavio? Pa kabel. Eto, to bi ovako izgledalo, a? Ovo da. Biće ovo moćno, sad ćemo da imamo, to ćemo posle da razvučemo. Hoćeš da prvo pričvrstimo ovo da stoji ovaj monitor ovako stalno? Tu misliš da stoji? Pa nema gde drugde nego tu. Pa da će moći tu da se zame. Sad ćemo da probamo, ajde vidimo. Pošto je ovo neka plastika koja baš rapava i nije tako glatka, nisam siguran koliko će ovo da bude čvrsto zalepljeno, tako ćemo probati ovo da skinemo. Pa ćemo da stavimo ovaj držač koji se lepi na šoferku, može i on da se stavi. Ovako samo se navuče, to je okej. Evo ovde vidite ima i kamera koja snima saobraćaj ispred, pa ćemo tu kameru malo da podignemo da bolje hvata. E sad, jedina mana ovog držača je što će
ovaj držač malo da se vidi u kameri. Ali ajde, nije to toliko strašno, vidjet ćemo. Ako nam baš bude smetalo, vidjet ćemo nekako da namontiramo ovaj držač na ovu tablu. Možda će ipak da ga držimo, da je ovo dosta rapava plastika. Mislim da nije tako lako za lepljenje. Dobro, znači prvo probamo ovaj držač da stavimo koji se lepi na šofer šajbnu, samo da imamo da je sredina neka. Evo, otprilike ovako ovde negde. To je na vakum, sad ćemo da ga vakumiramo. To drži sigurno, nema gde. I ovde možemo malo da podešavamo. Evo, ovako bi to trebalo da izgleda. Samo da imamo kamera kako hvata. Da, to je to. Taj deo što se malo vidi ovaj držač, ali dobro, vidjet ćemo ako nam to baš mnogo bude smetalo. Inače i ova kamerica ima foliju, to ćemo posle da skinemo, pa će slika verovatno biti jasnije, možda mogu i odmah da skinem. Evo, skinuo sam foliju, sada je slika malo jasnija. Pa dobra je slika, to služi da ti snima saobraćaj ispred tebe šta se dešava. Znači to sve snima, zaustavimo snimanje. Ajde da povežemo na telefonu, hoćeš na Android ili ćeš na iPhone. Ajde samo da je, to je CarPlay ovde. Bluetooth uključi, probaj da nađeš ovo što piše D86 Pro. Aha, evo. Ajde, poveži. Ajde sad. Aha, evo ga ovde, other device. Pair, može. Kontakte. Sad bi ovo trebalo da pređe odmah u mape, evo i u Google. I evo ga. Evo. Proradilo je. Dobili smo neki meni sa raznim aplikacijama. Spotify, Whatsapp, moje sve aplikacije. Navigacije, Google Mapa, vidimo kako radi. To je to. Aha, meni piše na telefonu da mi je connected to CarPlay. Da, ovde izlazi, šta još ima telefon. Majka, a možda pozoveš mamu, vidimo kako se čuje. Pričamo na zvučnik od... Na zvučnik od... Alo, majka? Jel nas čuješ? Naravno da vas čujem. Kako? Dobro je. Bolje nego obično. Bolje nego obično. Dobro, samo smo tebi da proverimo da imamo kako se čuje ovo, pošto pričamo preko ove navigacije. Dobro. Ajde. Super, ajde, čao. Dobro, ali to je, čekaj, to je znači zvuk ide iz navigacije. Da, ajde sad treba to povedati da zvuk ide na ove zvučnike automobila. Sad ćemo i to da vidimo šta ti je ovo podcast, audiobook, kalendar. To su ti iPhone-ovi neki, ja to neko. Ima razne aplikacije. Hajde Spotify. Spotify muzika. O, čekaj, a kad bih ja pustila preko telefona... Ne, ovdje se pušta, što si offline. Evo ide muzika. A ide muzika preko njega. Da, preko njegovog zvučnika, dobro, nećemo dugo zbog copyrighta. Ništa, ajde vidimo da probamo da povežemo ovu zadnju kameru, da vidimo kako to izgleda, pa da vidimo kakav je snimak sa zadnje kamere. Evo sad ćemo probati ovu zadnju kameru da povežemo. Danas lep dan, pa već bajkeri se voze. Mi nismo imali vremena za vožnju. Znači ovo može se poveže, ovo direktno ide u onaj monitor, a ovaj deo ide na rikverc svetlo, da se ta kamera pali samo kada je rikverc, ali mi nećemo tako, nego ćemo namestiti da non stop radi. Da su ovde zatamljena stakla, nadam se da će se vidjeti nešto. Znači tu ćemo kameru da zakačimo pozadi, otprilike ovako nekako, da ona može da snima kroz zadnju šoferku. Sad da vidimo da provučemo ove kablove. Evo ovdje ćemo da sakrijemo, da provučemo kablove, da se ne vide. I ovuda kroz ove kedere treba da dođe kroz napred do onog monitora. Sad ćemo to probati. I evo provukli smo kablove ovuda, sve ovuda je išlo ispod kedera. Tuda smo provlačili, tuda, dok nije došlo ovdje do monitora pozadi. A sad ove više kablova sam smotao ovako u jednu buksnu i to ćemo ovdje da uglavimo taj više kablova da ne smeta. Ajde sad to da pozatvaramo pa da vidimo kako to izgleda. I evo sad ćemo ovdje da odlepimo ovaj deo samolepljivi i probat ćemo, mi ćemo samo ovako otprilike da se vidimo, samo ćemo tu da ga zalepimo, nećemo nigdje da šafimo. Mislim da bi to trebalo da stoji. Sad ću ja da spustim gepek pa da vidimo šta ta kamera hvata. Odlično, hvata auto iza i to lepo se vidi, a? Kamera stoji tamo, a ovdje napred možemo da vidimo šta ona snima. I evo otprilike sve smo povezali. Znači, rekli smo, ovaj mali USB punjač, znači tu može da se puni dodatno telefon, a on je i FM transmiter. Šta to znači? Znači, on emituje neku frekvenciju koju nađete ovde na vašem radiju i kada je auto ovako malo stariji i kada je ovaj fabrički radio koji nema ni USB priključak, nema ni AUX izlaz, nema ništa, onda preko te FM frekvencije može da se sluša muzika sa ove navigacije. Audio output FM se stavi i stavi se neka frekvencija 87,5 i sada će ovaj uređaj da emituje muziku na 87,5 na toj frekvenciji. Radio nađe tu frekvenciju, znači uparite radio sa ovom frekvencijom i sada sve što se pušta odavde bi trebalo da se čuje. Ajde to i da probamo. Evo na primjer Seka Aleksić, crno i zlatno. Evo ga. Nećemo dugo zbog copyrighta, ali znači to radi. Znači sada bi trebalo verovatno i glasovni pozivi
da se čuju na zvučnicima u kolima. Ajde da probamo to, još jednom ćemo da okrenemo majku. Koji će zvuk biti? Sad ćemo da vidimo kako će da nas čuje. Neće da nam se javi. Alo, Jel nas kako čuješ? čujemo se. Jel dobro? Dobro, da. Dobro, samo sad smo povezali, znači da tebe čujemo na ove zvučnike u kolima, pa proveramo da vidimo da li radi. Radi. A ti nas lepo čuješ. Da, Znači u vožnji možemo da pričamo i ti čujemo Normalno. ovako. da. Dobro, to je to, ajde, ćao. Ajde, zadi neku adresu. Čekaj, jel radi glasovna pretraga? I want to go to the nearest restaurant. I evo, našao je restoran Potković, 15 minuta, 12 km. Dobro, vidjet ćemo kako se to prebacuje na srpski jezik, uglavnom radit će i glasovna pretraga. A može i preko telefona da se ukuca, na primjer krećete negde, ukucate preko telefona i to će da izađe. Ajde, zadademo neku adresu na telefon. Lupi bilo šta, ili imaš nešto da tražiš? Flamenco plus. Plamenko, evo ga, Plamenko. Da, kaži okej. I eto, to kupamo pelet za kuću, idemo do Plamenko Reklama. plus. Start i upravo idemo da kupimo pelet. Aha, i upozoravam. I kaže mi da se uskoro zatvara, da mora da požurimo. Pa zato, ajde da požurimo. Ništa, znači eto, povezali smo, ajde vidimo još jednom kako radi kamera, kako se sada izlazi skoro. A ovo je neko dugme za izlazak, plivajuće dugme. Znači ovo je to neko plivajuće dugme u koje možemo da uđemo i u kameru i na home. I može da se postavi gde god želite. Znači nek stoji sada tu i odavde, naprijed, hoću da uđem u kameru da vidim. Evo je prednja, evo je zadnja kamera. To nije tako loše, vide se obe kamere, znam da može samo jedna. Vidjet ćemo baš kako je noć. A da zaključaš taj video i ovdje uključiš snimanje. Znači, kad god se upali uređaj, on odmah automatski krene da snima. Inače, kamera snima 4K rezoluciji. Ultra HD i super što ovdje sve vreme stoji sat i datum. Tako je, sat i datum. To tačno sat i datum? Jeste, 3. Sve to isto može da se poveže i sa Androidom, ima druga aplikacija. To je, i onda se ulazi ovdje u Airplay. Ne, Android Cast. Ne, Android Auto se ulazi za Android. A ovo ti je Airplay, ovo ti je da ti bukvalno mirroring, screen mirroring, da ti ekranski šeruje. Ajde probamo to. Pa to onda mora da upalimo to ovdje. To možemo da gledamo, znači onda pustite neki film na pauzi i gledamo. Screen mirroring, ja sam u iPhone ušla. Aha, moram prvo da se disconnect. I evo, povezali smo se, meni ovdje piše da sam sharujem smart screen, sad možemo ovako okrenemo telefon i to prebacimo. Danas unboxujemo DJI Pocket 3 kameru. Jako sam uzbiljena ovog videa. Sad idite na moj kanal i gledajte. Gruperka. Eto, znači ovo može bukvalno i screen mirroring da bude, tako da može i neke aplikacije koje Android Auto ne podržava, a podržava zato screen mirroring. Eto, vidjeli ste kako izgleda otprilike ovaj uređaj univerzalna navigacija za automobile. Ostavit ću vam u opisu videa link gdje možete da poručite i da naručite ovaj uređaj ako vam se sviđa. A ja ću vam u komentarima nakon par dana korištenja ostaviti utiske, ali za sada mi se jako sviđa. Eto, sjajna prilika ako želite da upgradeujete ovako neki malo stariji auto, da bude značajno moderniji, evo kako sad to izgleda iz daljine. Dobro, još ćemo malo srediti ove kablove. Imam ja nešto da zakačim ove kablove, da prikrijem, malo bit će to sve bolje. Uglavnom, sve to super i ekstra radi i lepo izgleda. Znači i služi svrsi. Znači i kamere koje snimaju saobraćaj non stop, evo i zadnja i prednja kamera. Rekli smo jedina mana je malo što se vidi ovaj držač, ali vidjet ćemo, možda ćemo i to kasnije srediti. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Čekamo da krene sezona vožnje motora. Već pravimo planove gdje ćemo da pravimo neke ture za ovu sezonu, a do tada snimat ćemo ovako neke tematske videe. I pišite u komentarima ako bi voljeli da vidite mene u nekim motoavanturama. Niko ne bi. I nadamo se da ćemo uskoro ponovo početi da snimamo neke vožnje na motoru, a do tada želim vam sve najbolje, pa se gledamo. Ćao!